Čekajte lepo. E, dobrodošle. Bolje vas na... Očekuju što je ne smem s tobom da se pozdravim. Sa mnom sneš. Sa mnom sneš. S njom teško. Gde ste bre, devojke, žene, kako se... Sa mnom nikad ne smem da se pozdravim. E, poznata kao opasna žena. Poznata kao opasna žena. Krenula ova serija Pevačica. I imam utisak da... da je nekako baš onako odma uvukla sve one koji su na prvu seli da je pogledaju. Od prošloga puta uzeli nasljeđe onoga što je bilo najinteresantnije, to je ta magija. Mistika. Mistika. A ovoga puta i ove sezoni se bavi onim čime se mi u svakodnevnim životima, ako nam ide ili ne ide, to je nasljeđe predaka, usud nekih drugih, pa i naš nastup u svakodnevnom životu i sve to zajedno napravljeno, Boga mi, kao najbolja američka serija. Tanja Kecman, Jovana Stipić, dobrodošla. Hvala, bolje te našli. Dobro. Jeste vas da je pričali o tome kako ste odradili ovo što ste uradili? Pa i nismo stigle nešto mnogo da pričamo, evo sad smo se videli, jesmo kada smo snimali, naravno, pričali o tome, kada smo još bile u temperaturi. I onda se ohladi čovek vremena. Dok dočeka. Dok dočeka, da, i zaboravi šta je snimao. Pa evo, sad ja pratim. I ja pratim, da. Pratim i uzbudljivo mi je. Da, da. A uzbudljivo je bilo i tokom snimanja. Mislim, to je za nas najlepši deo. Jer je interesantno. Tanja ima, imamo deo koji je sadašnjost i deo koji je prošlost. Tanja ima i u sadašnjosti i u prošlosti, ja imam samo u prošlosti i bilo mi je jako zanimljivo to što smo ušli u 1800. godinu, što je to epoha, drugačiji je, kako da kažem, stil igre, je li tako? Nije... Da ti kažem nešto, kakav god da je stil igre, to gledalci prepoznaju, na primjer, kao ja koji volim serije, kao Crnog Đorđa, i jednu savremenu kriminalističku seriju. I sviđa mi se stvarno. Dobra je ta kombinacija. Da, interesantna je kombinacija, uzbudljiva je. Mislim, i meni je uzbudljivo sada gledam. Drugačije mi je potpuno sad ovaj ugao nego onaj dok smo snimali. To je naravno i normalno. Jer si onda u nekom balonu, samo si u okviru onoga što su tvoji zadaci, a sad je ovako, kad gledam sve to, i ja gledam kao da nikad nisam znala ništa o tome. E, čekaj, Jovana, mi se znamo onoliko. Znamo se. Znamo se onoliko. Na svu sreću. Ja čak slavio neki, ne znam koji rođeni, baš imam fotografiju, ti i ja tu u onom krugu nešto sedimo i tako dalje. Divno. Šta je to sa glumicama tvoje godina? To je kompliment. Dobro, dobro. Što smo krenuli o godinama, a komplimenti? Ne, Jelena Đokić, pa ti, pa ova draga moja, resetit ću se kako se zove, Boga mi, u tim nekim scenama izgledate vanserijski. A, ti misliš na one scene. One scene. Da, to smo mi još uvijek neke lude glumice koje na to pristaju, znaš. Ne, i gledaj mi. Gledaj, izgleda stvarno fenomenalno. Ja samo kažem, svaka čast, vidi se, nismo ni mi, odnosno ti si mlađa dosta od mene, ma nismo za starog gvožde. Pa ne, nismo, mislim, ja odbijam da prihvatim da su godine deo nečega što je ružno. Mislim, to je svakako su sve godine našeg života lepe i ja bih volila da svi doživimo i 90. neku godinu, pa možda ne da radimo ove scene u tim godinama, ali mislim da su stvarno sve godine lepe. Mene nije stid, mislim da je to deo mog posla jednako koliko i sve druge scene. Pričamo naravno o intimnim scenama, ako neko do sad nije razumeo s čim se šalimo. Ovo su bile scene radosti, što se mene tiče. Dobro, hvala ti. Urađene su... E, ovo jeste kompliment. Pa jeste. A krenu se od godina, kako sad to? A znaš zašto? Znaš zašto? Zato što pa neke scene kod nas, čak i kad prave te poljupce, oni ih tako naprave da ti budiš ono, oće li ovo prestati? Ja se ljubim bolje. Oće li ovo mučenje prestati, ne mogu što da gledam. A ovo je baš urađeno tako da bude na radost svih onih i nije banalno, nije glupo.
Hvala. Tako da ti kažem, svaka čast. Hvala, hvala. Trebalo je hrabrosti, uvek za to treba hrabrosti. Mislim, ja kažem, ne stidim se. Svaki čovjek unutar sebe ima stid, ne samo povodom svoga tela, nego i mnogih drugih stvari. I sad se stidim i uvek, mislim, ima toga u svakom od nas. A ovo je nekako naročito klizak teren za stid i kad ga prevaziđeš, onda se mnogo lepo osjećaš. A onda još kad dobiš ovakav kompliment kao sada ja od tebe, onda je stvarno krug zatvoren i dobro, znači nije bilo džaba. Ma, ko kecne 11. Hvala. Tanja, puno pričamo sa tobom i svaki put i dok je Aleksandra bila ovde, ona kaže imate pogled te Hičkokovske lepotice i tu nekako staje. Meni se ovoga puta sviđa što stvarno ti je dat veći prostor. I što taj prostor opravdava bukvalno svaki krupnjak koji je s tobom. Evo, sinoć, ja sam tu posljednju epizodu, ja stvarno gledam. Nisam ja. Znaš, kada je on izbacio kartu i ti si samo stavila ruke ovako i to, znaš, za nekog bi trebalo da to radi ne znam koliko, a njoj se veruje odmah na ovako kadar sa strane. I koliko ti je odgovarala ova uloga? Znaš, neke glumice glume, neke ličnosti, pa se posle prefarbaju u crno, samo dodu od te uloge. Ti ovde igraš jednu, boga mi, ne baš sjajnu ženu koja se bavi onostranim stvarima. Da, ona i nije... Nikako mi sluša do kraja, uopšte mi ne odobrava, nego me gleda ovako kao da gleda u karte i kaže, sad ću da te završim. Da. Pa ona i nije neka klasična, standardna gatara na koju smo navikli. Mislim, ja lično baš i nisam nešto se pretrgla hodajući po gatarama i nemam iskustva nikakvog. Nikad mi niko ništa nije gledao, osim ono komšinica u šolju kad sam bila mala, pa mi je to bilo zabavno. Ali rekla bih da nije neka žena koja se može često sresti kod nas. Ja sam je obojila nekom nju... Kroz neki new age filter sam je proturila. I kada sam krenula da istražujem o new age pokretu, onda sam vidjela da mi to mnogo, mnogo daje za ovu ulogu. Ona je eterična, hladna. Mislim, drago mi je što si rekao da ti se dopada i da mi veruješ. Ja kao i uvek imam strah od toga da ću biti dosadna i jednolinijska, tako da drago mi je da ako sam uspela da prikažem slojevitost tog lika. Prikazano je tek 5 epizoda, tek će da ide i neću sad da spoilujem, tek će da se raspliće to klupko. I tek će se vidjeti koji su to grehovi koji mi vučemo. I da, svi junaci ove serije. I šta je to, gde je granica između njene zaista vidovitosti i njene prevelike senzibilnosti i senzitivnosti, a gde je ona koja radi posao, komercijala? Da, dobro. Ovako, pošto vidim da mi je prozor otvoren i sada ja ću reditelju da se izvinim i glavnom glumcu, s njim ću da popričam odmah za 2-3, ali hoću samo prvo da kažem jednu stvar. Prošli put, kada je jedna druga pevačica glumila, Milica Pavlović, onda sam ja imao potrebu da pitam kako se Milica pokazala i kako se vama čini ovoj glumačkoj ulozi. Sada, kada jedna druga Milica, Todorovićka, kada Mile igra ovu pevačicu, ja stvarno imam utisak da je ona prevazišla očekivanja. Evo, mene kao gledalaca sigurno jeste. Ne znam vas koje ekipe, pitaću i gospodina Đorđevića, jer čak u nekim sekvencama... Bolja od nas. Ne, čak u nekim sekvencama... Pa dobro, šalim se. Čak u nekim sekvencama mi podsjeća na neke legendarne uloge žute, na primjer, kada je u policijskoj stanici, pa onda nekih drugih žena. Mnoge pevačice su pokušavale da glume, ali ja mislim da je ovo najbolji pokušaj. Što se mene tiče, ozbiljno, ne znam za vas. Recite mi. Ja se slažem. Slažemo se. Slažete se. To mi je dovoljno za početak. Igore, dobar dan. Dobro nam došao. Dobar dan. Samo mi reci za početak, jer sam Mileto malo hoću da pričam. Jesi zadovoljen sa ovim kako je Milica ispoštovala sve svoje zadatke u okviru ove serije koje se zove Pevačice, koja je, evo, mene
bukvalno uhvatila i ne pušta me. Gledam svaku novu koja izađe da vidim šta ste to uradili i gde se hoćete da nas zavedete, malo da nas plašite, a onda ja da mislim šta sam sve nasledio i odakle mi sve ovo što imam. Tako je, to nam je negdje i bio cilj i malo je reći da sam zadovoljan. Stvarno sam prezadovoljan kako je Milica se snašla i ona se snalazila u stvari prvi dan, već drugi dan je bila potpuno kao svoj na svome. Tako da smo mi malo ljubomorno glumci gledali kako ona, ono što smo mi učili tolike godine, završi za jedan dan. da ti kažem, ta pevačica je u krvi, ona zna još po nešto pored. Milice, tako je. Mico, dobar dan, hvala ja ti puno. Ja sam se postidala sad, moram priznati. E, taj glumački deo ti ne ide, ne vidi se da si se postidala. Majke mi, prvo želim da vas pozdravim sve, da pozdravim te lepotice u studiju, tebe Boško i mog Dagog Igora. I hvala vam na ovako divnim rečima i komplimentima. Meni je zaista bila čast i zadovoljstvo, šta drugo da kažem. Da, ej, samo mi reci, ova pevačica... A koliko ima, evo neko te gleda sa strane, iza tebe imaš gosta u kadru. Neko je iza tebe. A ko je to? Šta ja ti biljam dvoje sestri. Pa nek dođe da ga upoznamo, šta se pomeri čovjek, da vidimo ko je, šta ima veze. Šta si takva, samo ko će... Mi smo pomislili da nije neki tvoj predak. Da. Oće popularno samo za tebe, vidiš ti to, Igore? E, Milice, rekla si u jednom intervju, kaže, nije mi bilo teško ili bilo mi je teško, ipak ova žena koju ja glumim ima puno toga sličnog sa mnom. U kom smislu je slična, u kom smislu si stvarno tražila načina da bude što bolja? Šta je to? Pa slična u tom smislu da je Daša deo onako jedna energična žena, jedna vesela žena, laf, drugarčina i voli da opsuje. Pa dobro, to je znači svakodnevna jedna. Mislim, osim Jovane i Tanje, one ne psuju. To sad za TV. Dobro, a šta je ono, gledaj, ja sam ti napisao to, meni se čini stvarno u onoj policijskoj stanici i onako kako izgovaraš i ne bih ja da pocenim veličinu Ružice Sokić, ali ne bi ni da ne vidim ono što vidim, stvarno mi je to nekako delo na te neke scene i kadrove tih nekih velikih starih glumica. Je li to još neko rekao i jesi li ti to tako vidjeli? Je li ti Igor pohvalio, kaže, e, ovo si mi dala kao da sam platio $1,000,000? Pa ta scena u stanici, to mi je bio prvi snimajući dan i tu sam bila najviše stegnuta. Zapravo moja najveća noćna mora je bila da ne zaboravim tekst. Tako da sam ja to onako mučno učila do kasnih jutarnjih sati ili ti ranih jutarnjih sati. Tako da mi je taj prvi dan onako bio, da kažem, najteži. E onda što je rekao Igor, kasnije sam bivala sve sigurnija i... Ono što je meni najdraže, naravno, je to kad bi me Igor nakon svake scene pohvalio, ja bi tu onako bila najsrećnija na svetu i hvala mu na tome. Da, Igore, je ti prvi put da radiš sa nekim ko nije glumac? Nije, imao sam ja iskustva i u ovim jednoj našoj školi ovdje koju imamo, zove se Prvi korac i sada ne reklamiram, ali nemoj, reci još jednom, Prvi korac. Nema veze, Prvi korac, nisi, nema veze, ajde. Šalim se, treba da reklamiraš te škole, ajmo, izvoli. Pa naravno, da, to su škole gdje se naravno više, kako da kažem, ljudi oslobađaju i imaju neke, kako da kažem, prve susrete sa glumom i više koristimo glumu kao neku vrstu samopouzdanja i tako dalje, da se deci to razvija, ali i stariji naravno su pohađali tu školu, tako da smo, tako da otprilike imam, znam otprilike šta mogu da očekujem i moram da vam kažem, nekad je to dragocenije da za reditelja kad ne dobijete nešto što, kad dobijete nešto što ne znate, nije oformljena gluma, nego je to potpuno prirodno i onako kako, bez nikako, kako da kažem, neokrnjena nekim iskustvom već.
Da. Evo pa ću još malo da nastavim sa Milicom, a onda ću da znam da mi je dala određeno vreme. Slušaj, sad sam tu, mogu sad, posle, putujem, idem se bavim svojim poslom. Samo da te pitam, nije bilo lako napraviti ovakvu sad seriju, zato što malo epohe, pa onda se selimo u sadašnjost, pa malo nekih delova koji su uslovili ovo sadašnje ponašanje. Ja sam nekako to sebi definisao kao gledaocu Ukršten Crni Đorđe sa jednom savremenom krimi thriller serijom. Kako je tebi to izgledalo i je li ti bilo teško da sve to napraviš tako, a da mi možemo da ispratimo, mi svakodnevni? Nije čuo? Izvini, moraš mi ponoviti. Nisam te dobro čuo. Nisi ništa čuo. Hteo sam da te pitam samo ovde, pošto ova pevačica je drugačija od prethodne sezone po tome što se baviš i epohom, tim vremenom, dakle, se vuče nasleđe i ovim savremenim delom. Neki od nas su zadovoljni zbog toga što im to liči malo na Crnog Đorđa, to je nešto što nam je ostalo na pameti, onako kao lepo nasleđe domaće televizije i dobre krimi serije koja se dešava ovih dana. Pa jeste, da, mi smo pokušali u stvari da sad kako to, da li su to naši preci ili su to naše reinkarnacije, ostavljamo gledaocima, da, ali svakako postoji taj naš, kako da kažem, teret sudbine i mi smo hteli da, ili teret sudbine, mi to nazivamo sudbina ili teret predaka, karma, kako god hoćete, hteli smo da malo otvorimo tu mističnost i da vidimo šta bi se desilo kad bi bili stvarno u mogućnosti da vidimo gde se ta priča između tih likova zapetljala i da gledamo danas kako se ta priča zapravo raspetljala. To je ono, i naravno to nam je dalo i za mogućnost da izgleda serija tako malo bogatije, da možemo da putujemo u prošlost, da imamo te lepe kadrove prošlosti koje ja uvek, kako kažem, uvek nam je lepše nekako da gledate tu epoku nego zgrade sa klima uređajima, ali hoću da vam kažem da smo stvarno pokušavali da napravimo jednu priču koja zapravo jeste svevremena. I skoro sam nešto pominjao i Gagi da treća sezona, ukoliko će se raditi, ona može da ode i u budućnost, mislim, tako da zašto se ne bi igrali sa tim. Ja moram da sugerišem, ja ne bi promenio ovu pevačicu za budućnost, ne bi 100%. Ona meni deluje kao za sadašnjost i za budućnost. Milice, ovde... Napravit ćemo je na Android. teško će ona da bude Android, ima sve karakteristike jedne lepote. Da te pitam nešto, ali stvarno ovako isprivatno. Kaže, jesi ti kad imala te susrete ovako s ovim ženama kao što glumi Tanja Kecman? Da odeš tamo i da kažeš, daj nešto mi napravi da mi ovaj singl prođe i da ovaj ne prođe. Jesi imala tih iskustava? Kako ti je delovala ta saradnja sa Tanjom? Ona stvarno tako kao da postoji u toj ulozi. Ja bi Tanju pitala da mi pomogne. Da mi kaže da će mi sljedeća pesma biti hit ili da mi napravi da sljedeća pesma bude hit. Tanja kaže nikad se nije time bavila, ali samo za ulogu je to sad prevrtala karte. Nisam siguran da je to tako, ja 100% verujem da nas zna. Dogovorit ćemo se posle. Dogovoren. Jesi imala partnerskih scena sa Jovanom, pošto Jovana je sad, koliko sam vidio, još u epohi? Nije. Nismo, da. Ne, ništa. Ništa. Bilo bi lepo da vas vidimo u nekoj, ali dobro. A u nekoj budućnosti. U budućnosti. Da te pitam nešto samo. Da će Bog. Je li ima ambicija sada za dalji nastavak bavljanja glumačkom karijerom? I to te ozbiljno pitam. Pa evo, ako bude bio treći deo, ja se javljam. Jesi ikada bila u nekoj školi prvi koraci, kao što Igor kaže da postoji ili ovo, ne, ovo je... Nisam, ja sam zapravo glumu pekla kod Kuste i tu sam zaista bila kao guska u magli, to je, ne daj Bože, bilo. Gledaj, kod Kuste i da si ćurka u magli, dobro je, samo da si kod Kuste. Tako je, da. Ovo mi je prvi susret sa serijom, tako da... Mene je gluma od uvek privlačila. Ovo je drugi sestrić, da ti kažem. I drugi sestrić je sad bio u kadru. Šta se desilo?
Ja se izvinjavam, ja sam kod sestre, deca su okolo. Ali gledaj, ovo je bolje od svog razgovora koji su imali, mada je bitan i razgovor. Oni svi hoće da uđu u tu školu prvi koraci, a ovo su prvi koraci, kako ti kažem, ka javnom prostoru. Znaš šta, imaju afinitete, mogu da ti kažem. Tako da, Igore, ako imaš neko slobodno mesto, javit ću ti se. Da. Bazi. Dobro. I još jedno pitanje za tebe, Milice. I onda ćemo mi da nastaviš malo sa Igorom. Samo mi ispričaj ovaj veliki koncert. Sad da izađem ja malo što sam pa... Ne mogu ja iz svoje aure. Malo umetnost, malo ipak ovaj showbiz. Ovaj veliki koncert na koji si otišao tamo, Prijović, Zagreb, pet, kažu, to je znak da još uvijek Jugoslavija postoji, tamo pet koncerata ovih, pet koncerata ovih ovde, svi smo u istom regionistanu, tako da, kako ti se to činilo? Jeste, Prija je napravila zaista veliku stvar, opet nas je sve ujedinila, napravila je pet koncerata u Zagrebačkoj areni, tri u Beogradskoj areni. Ja sam bila gost na jednom od... opet me decom, eto, izvinjam se. U Zagrebu sam bila gost, tako da bilo je fenomenalno, šta da kažem, 15.000 ljudi. Evo, ja čestitam ovom prilikom, još jedno. Dobro. Ja tebi čestitam na svemu što si uradila, pa ću da ostane malo da pričam sa Igorom, a posle i sa mojim gošćama koji su u studiju. Moraš jednom da dođeš kod nas u studiju. Ti si dobar drug, ja te nazvao sinoć i kažeš, uključit ću me, da se tu sam. Ali moraš jednom da budeš tu i da dođeš ovde, da lepo se ispričamo teta tet, što bi se reklo. Tako da, Može, teta tet, dogovaramo se koliko već dugo, a ja nikako da se organizujem, ali bit će, Boško, obećam. Dobro, za novu godinu si u Beogradu? Jeste, na Trgu Republike. Dobro, volimo te puno, ljubi tamo ukućane, želimo ti svu sreću i ovo što si uradila, evo ja, a Igor je potvrdio već, je stvarno na neočekivano, ali u skladu sa talentima koje posjeduješ. Hvala ti puno, Boško, na divnim rečima, ti me uvek onako izbombarduješ svima i svačime, ja pod crvenim, sad se i ne vidi od ovog sunca. Još jednom da pozdravim moje divne dame u studiju i sve gledalce i mog Igora. E, i samo još jednu stvar, kakav je ovaj Marko Janketić kao partner? Sjajan, fenomenalan. Mi smo se toliko dobro energetski uklopili da čak neke cene nismo mogli ni da snimimo koliko smo se smeli. Jako je pozitivan, voli da zapeva, što je mene oduševilo, jer baš super peva. Tako da nam je baš onako dobro išlo, super smo se uklopili. Da, ako mene pitaš, ja nisam mogao da prestane da se smijem, ali mu čestitam na kako je to izveo, jer apsolutno nije u skladu sa njim. Ne znam kako ga si Igor setio. Ne Marko. Marko svašta nešto može da igra, ali Vuk Kostić u ulozi koji je dobio, na način na koji igra, to je tako dobro, duhovito. Da, ali to je draž glume i svaka im čast na tome, zaista. Mnogi se ne bi usudili. Dobro. Kad će nova pesma? Samo mi to reci i pričam sigurno. Novi album na proleće. Ajde da vidimo i da dođe to proleće. Volimo te puno. Ćao, Milice. Ljubim vas, čao. Igore, evo sad ću da sednemo ovde, da pričam i sa to. Aj mi baš reci o tome. Baš dobro podeljene uloge, neke potpuno neočekivane i evo, iz ideje te priče koja je paralela ili poveznica sa ovim drugim, Vuk Kostić kao numerolog, vrlo upitnih seksualnih sloboda i Marko Janketić kao očigledan primjerak toga što želi i čemu, kako ste došli do toga? Eto, naprimjer, meni je to bilo prvo što je, otkud sad to, sad ta ideja? Pa moram da priznam, to je Nataša Drakulić ideja koja je pisala scenariju, ja sam pomagao tu, ali je to toliko se, kako da kažem, kad vidite Vuka Janketu, to je takva radost bila i baš sam negde rekao kako je uživanje bilo gledati ta dva takva glumca kako bez ikakvog problema izlaze iz svoje komforne zone, iz svog već osvojenog nekog glumačkog načina, da kažemo, i ulaze u nešto potpuno suprotno i to rade sa takvom radošću. Mi smo se zaista baš
mogu da kažem, kvalitetno zabavljali, ali smo zato i kvalitetno radili. Da. Tako da, stvarno sam srećan sa tom njihovom linijom. Ona je stvarno onako malo i comic relief, a s druge strane i ne igraju oni, kako kažem, ne šmiraju, nego igraju probleme, ljudi u takvim situacijama, tako da zaista, eto. Da, reci mi, kako je bilo raditi sa ove dve dame? Ove, ti si prvo njihov kolega, drugo, ja uopšte ne znam ni kako se to radi da glumiš skoro naslovnu ulogu ove sezone, a da opet budeš i reditelj, da daješ instrukcije svojim koleginicama kako treba da funkcioniše i da budeš svestan toga šta praviš i šta izlazi iz svih tih kadrova. Pa ne znam, ali nemam pojma kako. Ne znam ja kako sam uspeo. Sam ja ću da ti kažem, čekaj, sinoć sam razmišljao. Šalim se. Da. Šalim se. Ja ne znam, stvarno, nekako se u to se nekako uđe, nema, tu se uskoči u vodu i plivaš. Nema šta, kao sad ću ovako, sad ću onako. Ovaj, a sa i Tanjom i sa Jovanom sam sarađivao. Tanju znam još od Bunara, tu smo sarađivali baš, a Jovanu znam još sa Akademije iz Đure Jakšića 7, po hodnicima Akademije. Tako da smo, kako da kažem, eto, tako se profesionalno namestili. Jako sam srećan u stvari što je ta ekipa koji su bili i glumci i sa ove strane kamere, stvarno su učinili su da se ne osetim nelagodno u toj poziciji, koja nije bila ni malo zahvalna. Da. Dobro, Igore, dok ne dođeš ovde, hvala ti puno. Reci mi samo 8, 10, 12 epizoda, koliko? 12. Jao, hvala Bogu. Znaš šta, pa ne je ozbiljno, znaš, često sad počnemo da gledamo nešto, evo sad je bio taj poziv. Da od jednom kraj. I od jednom kao 8. Kao pa dobro, sad i znam da je to moderno i po svetu 8, pa 10, pa kao... Pa i 4. Pa i 4, kao, ali nije nam dovoljno. Tako da 12, tu ste negdje sredini, ali aj neko nek napravi 30-ak nekih, pa da lepo... A mnogo je teško, Boško, mnogo je napisati zanimljivo 12 epizoda. Pa zato što imate negdje na 6. i 7. epizodi je već neki kraj, neke logične jedne celine i zato tu ljudi obično i završavaju i vidite da se i po svetu snima sve više 6, 7 eventualno 8. 12 epizoda je zapravo gotovo pa dve sezone, ali dobro. Da. Znam da je za gledalce bolje. Da, dobro, evo sad sam svestan toga, ja sam verovatno zaveden idejom živa u vremenog Sandoka, no on ima ono 180-300, kako se zove, pa onda bolje život, pa onda neke isto. Pa Kassandra. A i sad kad gledamo bolje život, ono nekako imamo utisak da nije to loše. Pa to i sad gledamo. Da, nije loše napravljeno. Tako da, hvala ti na ovih 12, ako bude treće, daj bar 24. Da, važi. Dođi nam u studio da pričamo, do tog trenutka pozdravi suprugu. Mi smo je zvali ne samo zbog ove serije, nego zbog fantastične uloge u pozorišnoj predstavi Lutka sa kreveta broj 21. Dok se ne odluči da dođe, ti joj prinesi naše čestitke. Važi, hvala. Naravno. Hvala puno. Ćao. Ajte sad mi vi recite, kako je to? Je li lakše? Sad kad je otišao. Sad kad su svi otišli, ostali mi pilići. Objasnite mi, kako je kad je glumac i reditelj? Je li lakše? Mislim, opšte mesto. Ali pretpostavljam da je lakše. Pa, nama, meni je bilo jako prijatno da radim sigurno, zato što on stvarno zna sve ono što može što glumcu može da muči, što možda mu padne na pamet. Zna da priđe sa svih strana, osjeća dobro glumački organizam i lako je raditi sa njim. Teške stvari, teške scene u kojima je potrebno bilo i puno, baš smo i Tanja i ja imale u toj epohi dosta scena koje nam nisu bile lagane za odigrati. On da nam dovoljno vremena, dovoljno razgovora sa nama, dovoljno pripreme, što je sve strašno bitno, a danas se snima jako brzo. Ja razumem sve razloge zbog kojih je to tako, ali to je za glumca najteže. Jasno. I onda ovako, kada je reditelj glumac, on kaže, sad svi stanite i dajemo vreme ovim glumcima da se pripreme, da razumeju dobro šta rade, da mi razumemo njih i da se sve zajedno spoji. I onda se dobije dobar rezultat. Neka prva si
situacija kad smo se sreli s ovim onostranim magijama, kartama i tako da je bila crna svadba. Ja mislim da sam tato to prvo vidio. I to nas toliko uvuklo u tu tematiku. Da. I onda posle toga je bila pevačica i vidim sad Natašu Ninković u toj... Da. Pre toga u prvi sezoni je trebalo da priča o tome kako je bilo snimati, zašto to. Sad toliko je ta uloga isto je dobila prostora da je ono jako zanimljivo. Jel vas zainteresovala to, taj, ceo taj svet? Kažu da je ta magija i taj svet zanimljiv zbog toga što nema kanone. On nema strukturu u tome šta je i kako je. Nego svako podneblje ima svoje neke pribadače. Da, ili šta god. Da, to je njena tema. Da, pa... Kaže, to je njena tema. Da. Jeste. Meni je to stvarno jako interesantno. Ajde sad, čak i ako se manemo reljefa i raznih običaja gde bodu lutke, gde pljunu triput, gde... Ma gde uđu? Znaš kako kažu, kaže, imali smo, ali stvarno ja znam i neke, kaže, jeste vidjeli to nekom, kaže, imali smo mi neke starije žene što uđu s pavačicama u vodu i onda govore neke stvari i to je bilo kao najstrašnije. U principu ljudi se plaša od onoga što ne znaju. Da. Mene jako interesuje to nasleđe, nekih iskustava, nekih, ja sam čak dio preteraću ako kažem da sam opsednuta sa tim, ali volim da slušam podcast o tim stvarima. O reinkarnacijama. Jeste. Da veruješ u to? Pa, ne mogu da ne verujem. Za neke stvari nemam odgovor. Naprimjer, to nije da sam čitala u Trećem oku, nego su stvari koje su se dešavale, koje ljudi imaju iskustva sa tim. Naprimjer, čovjek upadne u komu, i nakon 40 dana probudi se i priča savršeno švedski jezik. Odakle on to? Mislim, sigurno ste čuli za te slučajeve. Da, nisam. Jeste. Ovo, da, ali ovo nije stvarno nešto što sam... I deca, mala deca, ima primjera i kad malo dete samo od jedan puta govori francuski jezik. Potpuno perfektno. Roditelji ne znaju kako dete od 5-6 godina. Nikada ga nisu slali, nigde nikada nije razgovarao ni sa kim ko govori francuski. Odakle oni povlačite? Ima tih primjera. Da. Mi ovo sad namerno radimo. Izvinite, završili smo razgovor, one moraju da... Ajde da ti kažem, Boško. Sad progovori, sad na nekom kineskom progovori odjednom. Kako se to radi, da ovako drži noge? Nema veze s nogama. Ali ozbiljno, dobro. Jako interesantna tema, to pogotovo prethodni životi. Ko šta, gde, kako, tako da i time se bavi. Da, ne mogu da kažem niti da verujem, niti da ne verujem. Ja mislim, laik sam, šta ja mogu da znam o tome, ali samo kažem da mi je mnogo interesantno da čitam i istražujem o tome i da budem fascinirana sa raznim iskustvima. Postoje mnogo dokumentarnih filmova o tome. Dobro. Tarot karte si ikada kao takve, pošto ti ipak barataš tim kao... Da, pa nisam. Prvi put sam ih kupila tada, kada sam sad pred pevačicu, sam kupila moje tarot karte. I prvi put sam ih držala u rukama i to je isto kao osetila sam se ubica mog oca kada smo imali borbu sa noževima, kao pa dobro, pa znam to nož. Ali mislim, drugo je seckati luk, a drugo je potpuno imati taj instrument i svirati... Sa kojima treba da se ponašaš ili djelo kao da je prirodno. Da, nemaš pojma, da. E, isto tako i sa karte, mislim, ja od tablića nisam dalje makla. I to mi je bilo dosadno, nikad nisam bila... I meni baš dosadno. Ne, te društvene igre, to je takav smor, da. To kad nemaš šta da radiš i kad baš nemaš kako da se onda kao ide. Jedino mi je zabavno bilo ono klozeta. Znate tu igru klozeta? Kako? Klozeta. Klozeta? Klozeta. Ne znam. Šta je to? Pa poredaju se karte ovako i nastaviš dve ovako. I onda svi izlače po jedno, a da ove ne pade. U mom selu se to zvalo klozeta. Ne znam kako se zvalo. A, dobro, kao prvo. Eto, to mi je bilo zabavno. Super ime. Da, tako da ovaj tarot ja sam uzela, ne, nisam ništa učila šta koja karta znači, niti je to bilo važno, bilo mi je važno da baratam i da budem visprena sa njima. Da, da, jesi vidjela tu tvoju scenu kad ovako uradiš? Jesam. Tako ti čast. Da. Ozbiljno. A, samo da vas pitam, do kada traje, pevačica ima, sada je prošlo 4 epizode na Superstar? Pet je prošlo. Pet. Sinoć je bila peta. A ja gledam, znači pet sam gledao, dobro. Petu sam ogledao, ima još 12. Ne, ima još 7. Da, ima još 7. Je li ima ideje da će doći na neki nacionalni kanal, na nacionalnu frekvenciju, ili za sada se ne zna?
propustio si da to pitaš Igora. Možda je on znao. Da, mi ne znamo. Dobro, pitaću sutra nekoga ko dođe iz te serije. Dobro, mi ne znamo to, nažalost. Pa bi voljeli da saznamo, tako da... Ja ću ti reći, reći ću vam. E, ajde da pričamo o ovome što ste još radile. Da. Jovana Stipić, pokidana. U, jeste, da. Da, bila pokidana. Samo ti kažem, sad sam se setio. Nisam ti ja za džabe udelio kompliment onaj prvi. Aha, ima i ovde. A čekaj, ima i dalje. Imam i još jednu seriju i film, bit će jedno i drugo od tog materijala, koji se zove Pohota. Vidi kako se meni zovu naslovi. Malo pohota, malo je pokidan, malo... U pokidanom igraš... Ako sve to spojim u jedno, dobit ćemo interesantnu jednu misao. Gledaj. Ima, neću. Pokidan igraš gazdaricu. Da. Igraš gazdaricu i znaš u nekim godinama, kad znaš da te prođe pa te više niko ne znaš, ti kaže, e da sad imam, pa iznajmiš to, pa... Da, gospođetina, da ti kažeš. Gospođetina, jedna. Gospođetina, stavila trepavice ovolike. Znaš, sve me to bockalo. Nisam navikla, ne nosim te trepavice i ovde ovako, uopšte nemam kod, nisam u stanju da gledam koliko su te trepavice guste. Ali empatična gospođetina ne naplaćuje. Obožavam tu gospođetinu, obožavala sam je. Ali sad je izašao film. U filmu imam mnogo manji broj scena u kojim ta gospođetina gazdarica se pojavljaju. Nadam se i mislim da će u seriji biti više scena, jer se sećam koliko smo materijala snimili. I stvarno je gospođetina empatična, lepo si to primetio. Ali Tanja, znaš kako je empatična? Medena. Pa gledala sam ja. A jesi? Jesam. Ona neće naplati stan, ona to uzima u drugi. Da, u naturi, pa reci, nema veze, evo da. Da, čestitke, da, pa ja mislim da su ti biti. Biće i u pohoti, pa ćemo se družiti. Tanja, serija Toma? Pa dobro, to sam tek pa zaboravila, to je bilo kad se to snimalo. Što ti kažem, šta god da si ti zaboravila ili da ti je na pameti, Toma sad krenuo, a ne Toma sad krenuo. Pa ne, ali i mi nismo zaboravili. I samo da ti kažem, imam utisak, ali ozbiljno imam utisak, da, evo sad tu i prevarizujem, da Toma u odnosu na film, čak i serije, sad baš još bolje. Jel? Da. Znaš, ono, svaka epizoda je jedna priča, jedan Tomin životni deo, partnerski odnos, jako interesantan, novi likovi, nova događanja, tako da, evo, ja to gledam. A ti već zaboravila? Pa dobro, zato što to je snimano, koliko se ja sećam, ono leto kada je korona još uvek divljala. Ja imam tu malu ulogu, jedan ono simpatičan, sladak krok i eto, tu, na primjer, se ne treba da me se plaše u to, eto. I ja nešto da snimim gde me se ne paše, da baš sam fin. Da vas pitam nešto, je li ima nešto što sad radite, a da ne znamo osim ovog tog pohota i da treba da nagovestimo? Ne. Rekla si mi posljednje da si radila sa Anom Lečić Bajbok. Jesam, da. Bajbokana, kako to ide? Divno nam ide i uopšte sve te predstave, mislim, ne znam ko me zna, zna da imam svoju nezavisnu produkciju. Su za mene velika radost, mnogo putujemo, bili smo u Berlinu, sad smo se vratili iz Sarajeva, spremamo se za Split, pa za Podgoricu, festival, zaista ima nas svugde i uživamo, uživamo zaista, mnogo lepo. Ko nije za sebe, nije ni za drugi. Upravo tako. Da. Jovana, ti? Srpsko narodno pozorište, 25. godina već. Čekaj, živiš ti u Beogradu? Ne, ja živim u Beogradu, ali radim u Srpskom narodnom pozorištu. Zato pitam. Da, imam 25 godina staža, strašno. To je stvarno jedna velika cifra. Kad smo počeli sa godinama, evo i da završavamo s godinama. Što ti kaže, ti imaš 100, nemam 154. Ne, ali lepo je. Ja volim moje pozorište. Imala sam nedavno premijeru. Ponovno ujedinjenje dveju Koreja se zove. Jedan divan tekst o ljubavi. I mislim da smo napravili jednu lepu, nežnu i duboko emotivnu predstavu. Vidim po tome koliko publika voli da gleda. A tek smo izašli, već se raspričalo da je dobro. Tako da, dešavaju nam se lepe stvari i na sceni i pred kamerama. To je divno. A iza scene? A iza scene? A iza scene, ja ti kažem, ono, pohota, pokidan. Znači, to sve, kad mi se spoji u jedno i tako izaživ. Znate li gospodina Cacija? Kako? Cacija Mihajlovića. Da. Znate ga? Da. Dobro, on je u sljedećem segmentu ovdje kod nas. Sada možete da dođete, ali samo sednete između njih dve da ulepšamo kadar. Šalim se.
Bolje da ne ulazim, da ne kvarim. Neka, šalim se, ja sam se našalio. Ovo je naš moj kolega, prema 20 godina. Igrao je u predstavi u mom pozorištu, a moje pozorište... Bio zlatni Srbin bez reči. Samo se vrteo na rinu. Evo, samo za trenutak, pa ću završavam ovaj deo razgovora i nastavit ćemo se u drugu. Ovo je tako projektovano da mora odmah da se prilegne. Pa mora, odmah kako? Pa zato što je Jovana rekla ove naslove, mi tako napravili odmah, odmah se prilegne kod naslova. Sad si zapisivao neke stvari, gospodin, koji se dešavaju i iza scene. I u pozorištu kao takvom. I tako, i onda kada te pitam, sve to što je ispred kamere i na sceni, to mi vidimo. Ali ovo iskustvo iza scene i iza kamere, pretpostavljam da ih ima dosta. Kako da nema? Naravno da ima. Ali reći ću ti jednu stvar koju sad zapravo ne pitaš me to. Ali ono što je jako lepo je što se sve na glumcu vidi. Dakle, sve ono što se nama u našim životima događa se kroz našu igru, kroz naše oko, kroz našu emociju na sceni ili pred kamerom, ceo taj sadržaj se vidi i osjeća. Ja mislim da se moje kolege slažu sa mnom. To je jedna sadržajnost životna i usponi i padovi i život okružen sadržajnim i lepim ljudima. Sve se to osjeća. Zato sam se ja tu spojio sad. E pa lepo je. Sad ti nešto... Nešto negodno. Pa slušam što govore mlada koleginica. Setim se one... Šta kažeš? Najmlađa. Da, dobro. Ja ovako. Ne od nas, nego generalno. Sjetim se one rečenice, znate, koje su govorili još i stari glumci. Kad ulaziš u pozorište, izuj se. Šta to znači? Sve svoje probleme ostavi van pozorišta. Tako da, zato sam... Jeste, ostavi probleme, ali ja mislim na bit srca, na ono što je čovekova širina, koliko ti je veliko srce, to se sve vidi. Pa dobro. Na to sam mislila, nisam mislila na probleme. Mislim da si na iskustva koje si tokom života stekao. Tako je, da. Nisam mislila na koncentraciju. To što nam ometa koncentraciju, to ostaje iza. Da, možda je naš posao... Ne bih stvarno da vređam neka druga zanimanja, ali možda je kod nas najdrastičnije taj moment da ne daj Bože može da vam se desi smrtni slučaj, a vi ste za pola sata na sceni i igrate možda čak i premijeru. Mislim, ja znam ljude koji su to doživjeli. Pa evo i ja sam to doživjela. Pa evo, da. I to jeste iskustvo jedno neverovatno, ali čovjek se na neki način i priprema na to ako reši da se bavi ovim poslom. Ja sam igrao koliko puta i bolestan i sa temperaturom 39, ali sam igrao i 5. oktobra 98. godine u 10 do 12 mi je preminuo otac pored koga sam bio, a ja sam u jedan imao snimanje kod dva bela goluba. To je kultna emisija Radio Beograda koju snimam već preko 40 godina. U 3 sam snimao dramu kod Nađe Janjetović u 10. U 5 je bila proba Mucijeve predstave Marija Stuart jer je bila prva u sezoni pa obnova, a u 8 predstava. I kad se to desilo u 10 do 12 ja sam samo trenutak jedan sebi dao da razmislim šta da radim. Ne mislim da otkazujem sve to. Koga to interesuje? Moj problem. Ja sam sve to uradio, a onda je ostalo ono vreme za mene i moj problem. Da. Vama, Dema, hvala puno. Hvala vama što ste zvali. Gospodin Caci ostaje sa mnom da mi popričamo. Znači, vi sada... Mi sad sami u kući. Da, lepota odlazi, a... Dobro. Pa, šarm. A šarm ostaje. Šarm ostaje. Ko zna?